Slatki i kremasti kolač od sira je nešto od čega su i sami snovi satkani. Ali pečeni kolač od sira za tren možete snove da pretvori u košmare. Ispucala kora, tekstura sira koja se raspada. Ali ako mi dozvolite, podelit ću sa vama moje male tajne i za tren ćete se naći i među javom i među snom. Ukoliko bih morao da izdvojim jednu stvar koju Amerikanci perfektno rade, onda bi to definitivno bio pečeni čiz. Pa da krenem. Istopit ću 125 grama margarina na tihoj vatri. I kada se istopi, pomešat ću ga sa 260 grama mlevenog keksa. Imam spreman pleh koji je obložen sa folijom za pečenje. Stavit ću na tihu vatru na pari da se topi 300 grama bele čokolade. Margarin se istopio. Pomešat ću ga sa mlevenim keksom. Lagano izmešati. I tanko razvući koru u plehu u koji sam prethodno stavio foliju. Lepo ću sve utapkati. Kora je debljine recimo pola santimetra. Rana mi je zagrejana na 180 stepeni i koru ću sušiti 7 do 8 minuta. Za to vreme pozabavit ću se kremom. 4 cela jaja ću malo umutiti žicom. I dodat ću 120 grama kristal šećera. Sve malo sjediniti. I tome dodati 400 grama krem sira. Ovo ću sve sjediniti, a za to vreme ću staviti 70 ml mleka da mi se zagreje. Kroz moje iskustvo svašta se dešavalo. Sjećam se svog prvog pečenog cheesecake-a. Verujte mi, nije mogao da se jede ni kašikom. Ali za to je bio zaslužan naravno sir. Kao proverenu varijantu ja koristim krem sir domaćih proizvođača, bitno da bude neslan i da bude nemast. Ovo će malo da sačeka. Dok se čokolada otopi, otopila se. U čokoladu ću dodati zagrejano mleko. Mleko treba da bude toplo, ne mora da prokuva.
sve ću sjediniti. Masa je spremna, da sačekam da mi se kora osuši i to je to. Kora je suva i preko nje ću istresti napravljenu masu. Pokriću je folijom. I ono što je bitno, kuvat ću ga na pari. Na 180 stepeni 40 minuta. Pa ću skinuti foliju i produžiti još malo. Za to vreme skuvat ću sos. Imam 300 grama šumskog voća. I 200 grama kristal šećera. Na tihoj vatri ću ostaviti da se polako šećer otopi, a kad prokuva, pustit ću ga da kuva 10 minuta. Za to vreme napravit ću nešto od čokoladne dekoracije. Od 100 grama bele čokolade dodat ću malo jestive boje. Sos je gotov. Malo ću ga izblendati. Svoje funky note ovaj kolač duguje gradu u kom je rođen, Njujorku. To je dovoljno. I procedit ću ga. Čokolada se otopila i malo ću se igrati sa dekoracijom. Razvučit ću tanku čokoladu na folije. U kućnoj varijanti to može da bude celofan. Ostavit ću čokoladu malo na mermeru da počne da se steže, a za to vreme skinut ću foliju sa čiza i ostavit ću ga još 10 minuta da se peče.
čokolada se stegla i sada ću od folije formirati krug. Frižider, par minuta da se stegne. Čist je ispekao, ohladio i da vidimo šta sam uradio. Da vidim da li mi se stegla dekoracija. Ako vam se desi da vam dekoracija čokolade pukne, pa nije smak sveta. Svakako će se pojesti. Ukoliko volite izazove, onda je definitivno ovo pravi kolač za vas. Možda će vam oduzeti malo više vremena nego obično, ali na kraju ćete biti nagrađeni jednom pravom poslastičarskom nirvanom. Uživajte.